Do petog srednjoškolaca i studenta, na kraju ih je ostalo 12, svi su pobrojani na ovim majicama koje smo štampali. Upoznaćete i kasnije dobar deo njih, svi ovde prisutni večeras naravno. Što je jako važno zbog, ne samo zbog toga što smo mi eto tu nešto kao ljudi koji već uveliko, kojim uveliko već sede kose, jel? Nego zbog budućnosti novinarske profesije u gradu. Ne znam, verovatno ćemo se složiti s time da je novinarstvo Pančevo u ozbiljnoj krizi i to ta kriza ne traje od juče. I ne samo u Pančevu, naravno, nego u celoj zemlji Srbiji, a i drugde, ali prosto nas nekako najviše tretiraju, najviše nas pogađaju problemi koje najbliže osjećamo, jel? Tako da smo iz tih razloga rešili da ne sedimo samo da gledamo postrance i da ono kukamo, jadikujemo i po kafanama žalopojimo, nego da nešto konkretno preduzmemo, da preduzmemo neke korake na, kako bi rekao, promeni tog stanja. Ono što je rezultat jeste da nakon evo skoro 6 meseci mi smo uspeli da u taj čudesan svet novinarstva uvedemo tu grupu od 12 mladih ljudi i da ne kažem da su oni krenuli tom trnovitom stazom, tom trnovitom stazom, da, ali kusajući gorki novinarski hleb od 9 gorkih kora, ili kako se to već rekao. Tako da, da, naravno, pa to je sad druga vrsta priče, kako mi zapravo, postoje već takve ideje, da smo mi ovo sve ugradili uz neke, ogromne fondacije Đorđa Sorosa i ne znam drugih pančevačkih i srpskih tajkuna ili multimilijunaša, ali nažalost svih takvih teoretičara zavere, moramo da vam kažemo da mi ovo radimo kao 47. u najbolje doba socijalizma, ono za čanak tople čorbe radimo prugu Brčko-Banović u novinarskom smislu. Tako da... Nisi rekao čanče. Ja imam čanče dobre čorbe. Tako da sam to hteo da vam kažem, znači da je eto kao rezultat zapravo inicijative da pokrenemo Omladinski radio internet, Omladinski radio Omnibus koji možete čuti na internetu, na adresi omnibusradio.net, da ne kažemo omnibusradio.net, jel? Kao jednu vrstu iskoraka rešili smo da organizujemo, pošto nam na radio trenutno ide samo muzika i džinglovi, ali prosto pojavila se praktična potreba da naše polaznici Omladinske škole novinarstva se vežbaju u realnom novinarstvu. Kad smo prošli put radili sa opekom ekipom, to je bilo 2001. Tad su sticama polaznici mogli već da počnu da rade u tada uglednom i najstarijem nedeljniku u lokalnom, u ovom delu sveta i koji se zove Pančevac. Kako sada to nije moguće, ni u jednom drugom mediju, onda smo rešili da napravimo svoje, što bi rekao Hannibal, put ćemo ili pronaći ili ga napraviti. I mi smo napravili taj put, prosto shvatili smo da je došlo vreme da se postojeći mediji ne mogu, niti u njih se može ući, niti se oni mogu popravljati, pošto su očigledno nepopravljivo upropašteni, pa smo onda rešili da napravimo sopstveni medij, a da ujedno omogućimo priliku polaznicima da odmah kad nešto urade, da se to odmah u javnosti vidi. I tako je u ovoj pauzi, dok nam radi Omnibus samo na muzičkom programu, dok ne budemo stekli uslove da stvarno imamo i radio, i režiju, i montažera, i ono plaćeno ekipu, da radimo zapravo sajt. Pančevo.city. I u stvari drugim rečima rečeno Pančevo.city. Šta mi zapravo hoćemo tim sajtom? Hoćemo da napravimo novi medij u gradu. Hoćemo da, što bi rekao dr. Čunčarević, otvorimo prostor u kome će se čuti različite mišljenja, u kome će biti moguće različite ideje baciti u vatru, u kome će postojati jedan autonomni prostor tolerancije, u kome imamo pravo da razmišljamo i da te svoje misli sa drugim ljudima delimo. Da polemišemo, pri čemu želimo da polemišemo o svim idejama koje su u korpusu demokratskih ideja. To smo u uvodniku u manifestu, da tako kažem, sajta Pančevo.city jasno napisali da sajt Pančevo.city gaji nultu toleranciju prema fašizmu. Dakle, nećemo raspravljati o tome da li je fašizam... Znači, nećemo raspravljati o tome što bi rekao Kris,
dajte da vidimo da li gah možda nije baš toliko loš, jel? Pa loše, jel? Tako da uopšte nećemo poemisati o tome da li možda fašizam nije loš, jel? S druge strane, želja nam je da... Više nema, da. Želja nam je da otvorimo prostor o raspravi i razmišljanju o gradu u kome živimo, o društvu u kome živimo, o budućnosti našeg grada i ovoga društva, o onome što mi kao građani možemo da učinimo, da popravimo, da podignemo nivo kvaliteta svog života, da odnose u društvu učinimo humanim, ljudskim, emotivnim, ljubavnim, lepim. A ne samo da nastavimo da propadamo i nastavimo da kukamo, da vičemo da nam strašne stvari rade i radit će nam naravno dok god mi budemo dopuštali da nam rade. Znači dajte da se, mi želimo ovim sajtom da pokrenemo, da uzbunimo duhove, da ono pokrenemo ovo ljudi što je ostalo mlađe, srednje i svih generacija koji umeju da razmišljaju, imaju stav, žele da ga podele i saopšte sa drugim ljudima i imaju građanske hrabrosti, ako je tako nešto što je potrebno, da ga javno iznesu. U tom smislu ja vas pozivam, dakle, sve ljude koji dele vrednosti demokratije i građanskog društva da budu saradnici. Znači, ovaj naš sajt će biti apsolutno otvoren, u svoj ne biti, on jeste, apsolutno otvoren za saradnju. Znači, o svim idejama ćemo razgovarati do granice na kojoj počne fašizam. Dakle, fašistima nema mesta na sajtu, apsolutno. Tako da je to ono prilike što mi ovim sajtom želimo, uz to da mi želimo da kritički promišljamo stvarnost u našem gradu i da kritički promišljamo stvarnost u našem društvu. Da konačno ponudimo alternativu, da afirmišemo neke vrednosti. Da ne sedimo od skrštenih ruku i da plačemo nad svojom nesrećnom sudbinom. Šta je fašizam? Fašizam je svaka vrsta... Znači, nije fašizam samo kad gledamo da ono SS-ovci mačivaju u crvenim košuljama i sa kukasnim krstovima, fašizam je svaka vrsta diskriminacije i svaka vrsta neravnopravnosti, svaka vrsta osjećaja superiornosti ničim izazvanog koji podrazumeva da su druga bića na bilo koji način inferiorna u odnosu, manje vredna, inferiorna ili eksploatisana ili bilo šta od toga, evo. Ako to možda neko odluči prezir? Ne znam ja koje sam došao, nije da imaš tu sposobnost fotografske memorije, svaki put. Ja sam. Ako sam vam ni pitao, ti se ne znam. Dobro. Tako da, eto, to je prilike ono što smo tebi vam kažemo što se tiče razloga zašto je potrebno da ovakav jedan medij postoji. Znači, nema više razloga da čekamo, treba da se jednostavno pojavimo u medijskom, kroz internet, kroz mentalnom, duhovnom, fizičkom, društvenom prostoru i da jasno artikulišemo drugačije politike, na osnovu onoga što je pričao dr. Čičarević o politikama kao skup, politika je skup mera i aktivnosti koje doprinose ostvarenju nekih ciljeva, jel? Tako da mi želimo da afirmišemo neke politike, kad to kažemo, ne kažem, ne mislimo na dnevnu politiku ili ne samo na dnevnu politiku, nego prosto na neke skupove ideje. Što nažalost u našem gradu nedostaje već nekoliko godina, se taj prostor u kome je moguće takve ideje bacati, snosno neprestano se sužava, toliko do nestanka, do iščezavanja. E prosto treba da se pojavi grupa ljudi koja će da kaže dalje nećeš moći.